Pozdravim i kažem da sam ovoga puta hteo samo kratko da se osvrnem na jednu temu koju sam pomenuo danas u plenumu, ali mislim da je suviše važna da bi mogla da ostane na samo 30 ili 40 sekundi koliko mi je bilo na raspolaganju da o tome kažem. Tiče se ovog juče potpisanog sporazuma, tačnije pisma o namerama da se sklopi sporazum o direktno otvaranju direktne avionske linije između Beograda i Prištine u američkoj ambasadi u Berlinu. Sporazum je potpisan, a preuzimlji se da bude nemačka Lufthansa, odnosno jedna njena ćerka firma. Ono što ja hoću na ovaj način da podvučem i naglasim i što je bilo deo mog poslaničkog pitanja. Kako je moguće da jedan tako važan, potencijalno važan sporazum se i pregovara i sklapa praktično van očiju srpske javnosti? Kako je moguće da mi praktično iz tvita Donalda Trumpa, znači koji je našao shodno da objavi taj sporazum i pozdravi i čestita onima koje smatra zaslužim za sklapanje tog sporazuma, odnosno tog pisma o namerama. Dakle, iz tvita Donalda Trumpa i iz čestitke Jensa Stoltenberga, odnosno generalnog sekretara NATO alijanse, praktično srpska javnost saznaje za taj sporazum. Naravno, bilo je najave juče, tek juče, dakle na dan kada se sporazum sklapa, od strane Marka Đurića, koji je to predstavio kao nešto toliko neobavezno i neobavezujuće, kao što pošteno govoreći sama reč, pismo o namerama i znači, kao nešto što je totalno na dugom štapu i nešto što će možda biti kada se steknu uslovi, odnosno kada Priština ukine svoje takse i kada se obnove pregovori između Beograda i Prištine u Briselu. Pa će onda valjda možda i to do otvaranja te linije doći. Ja se onda pitam ko je tu lud ili naivan ili ne znam koji već da upotrebim, glup možda, ili namerno možda neko spinuje, da generalni sekretar NATO pakta, predsednik američke države i američki savjetnik za nacionalnu bezbednost i nađu za shodno da to učestvuje u tome, pozdrave taj sporazum, a onda naš Marko Đurić kaže, pa može da bude, ne mora da znači, vidjet ćemo jednoga dana kada se ukinu takse i kad se obnove pregovori. Uzgled bude rečeno, i obećao sam ću biti kratak, samo da kažem ovo što je poenta, kako je onda taj sklopljen uopšte sporazum, pitam se, jako pregovora nema. Danas je predsednik, dakle, Aleksandar Vučić i šef Marka Đurića rekao da je to, posle dugih pregovora, da je to sklopljen sporazum i da je on povoljan, to je danas u Davosu se oglasio, da je on dobar, da on ne prejudicira ništa u smislu nezavisnosti i slično. Pa to znači da Marko Đurić nije u pravu i da neki pregovori postoje. Dakle, kako je sklopljen taj sporazum, odnosno to pismo o namerama između Beograda i Prištine, mada Donald Trump kaže Srbije i Kosova, ako već pregovora nema i ako ne postoje pregovor. Dakle, očigledno da nas neko pravi po običaju ludim, odnosno da neko zaluđuje domaću javnost, a dodatno bih rekao, ako je sporazum zaista tako dobar, kao što kaže danas, dakle posle Trumpa, posle Stoltenberga, kao što kaže predsednik Vučić, pa zbog čega danas ne imamo specijalne emisije na raznim televizijama koje se za manji povod prave i organizuju vanredne konferencije za štampu predsednika vlade, pa da se objavi i promoviše taj navodno strašno povoljni sporazum koji je sklopljen. Dakle, sve u vezi sa ovim je obavijeno nekom vrstom misterije, tajne i spina. I pregovori kojih je očigledno bilo, i misterije oko toga gde se potpisuje taj sporazum, neobično se potpisuje
u ambasadi, znači u trećoj zemlji u Nemačkoj i tu u ambasadi četvrta zemlja, odnosno Sjedinjenih Američkih Država. Dakle, Beograd i Priština, odnosno Srbija i Kosovo, na teritoriji Srednje Nemačke, a zapravo ambasade Sjedinjenih Američkih Država sklapaju sporazum, odnosno potpisuju pismo o namerama da sklope sporazum o uspostavljanju direktne avionske linije između Beograda i Prištine. Sama ta činjenica, plus ove čestitke, plus ovo, rekao bih, tendenciozno guranje pod tepih informacije o tome, dovoljno govore koliko tu ima nejasnih stvari i očito ne tako bajnih i sjajnih stvari sa stanovišta srpske vlasti i srpske države i srpskog državnog interesa. Ili su možda naši iz vlasti strašno skromni, pa neće se hvale tako dobrim sporazumom, iako im to baš nije bila praksa svih ovih 6-7 godina, hvali su se svim i svačim i što baš nije bilo za pohvalu. Pa onda treba se hvale i ovim. Sporazum je pozdravila, koliko sam shvatio juče, ministarka saobraćaja i Pragi Vučić danas se oglasio tim povodom i rekao da neće leteti Air Srbija, i to je kao predstavio kao neki uspeh, da neće leteti Air Srbija i sletati na aerodrom Jašari, kako se radim Jašari, pa je valjda to neki uspeh, znaš, što Air Srbija neće leteti, neće leteti nemačka kompanija. Slušajte, pošteno govoreći, ako je to unutrašnji let, pa mislim, onda ja mislim da je bolje logičnije da leti Air Srbija. A na kraju krajeva i profit, neka zarada će onda ići domaćoj ili barem delimično domaćoj kompaniji. Tako ne znam zašto se mi radujemo što će Lufthansa, odnosno njena kompanija, ubirati taj profit od tog leta i te linije kada i ako bude otvorena. Dakle, to je suština. Šta je neko naručenje i poenta? Pa otprilike, ova ilustracija samo od toga kako se vodi politika u Srbiji, a boga mi kako izgleda izveštavanje i mediji u Srbiji. Dakle, stalno se bacio neke dimne bombe, neke medijske zavese dimne se prave, nešto proglašava za temu svih tema i centralno pitanje, a stvarno važne stvari se guraju po tepih. Pogotovo ako ne odgovaraju ili srpske vlasti, ili ako se procenjuje da javnost možda neće dobro reagovati na te vesti. Ako smo sigurni, to je ako su sigurni da je vest odlična, treba da je promovišu i reklamiraju čak i nezavisno od reakcije javnosti. A s obzirom na sredstva medijska koja imaju na raspolaganju, neće biti teško da ubede javnost da je otvaranje linije tako dobra stvar. I samo još nešto s tim u vezi. Šalili se mi ili ne šalili, shvatili to ozbiljno ili manje ozbiljno. Nije baš uobičajeno, neću da kažem nije normalno, ali nije baš svakodnevna praksa da se predsjednik Sjedinjenih Američkih Država oglašava, pa makar i nekonvencionalno na svoj način na Twitteru, o nama, odnosno nečem što se tiče Srbije, jer to nije čest slučaj. Ja mislim da bismo mogli na prste, ne jedne ruke, nego mislim da bi bio doslovno jedna stvar koju se ja prisjećam kada se on uopšte izjašnjavao i oglašavao o Srbiji poslednjih godina. Dakle, predsjednik se izjašnjava, njegov prvi čovjek, odnosno drugi čovjek američke diplomatije, učestvuje u sklapanju tog sporazuma, a srpska javnost o tome ne zna ništa, doslovno ništa, do dana kada je taj sporazum potpisan, odnosno parafiran u američkoj ambasadi u Berlinu. Ja mislim da je to već, kako rekao, dobra ili odlična ilustracija o tome kako izgleda naša medijska i politička scena. Hvala. To su dva potpuno odvojena pitanja. I vi ste u pravu. Jedno je način na koji je sklopljen, drugo je da li je sporazum dobar. Može se misliti da je sporazum dobar, a da je način loš. Može se misliti obrnuto, mada mi se niko neće tvrditi obrnuto. I može se misliti da je loše i jedno i drugo.
Dakle, ja sam apsolutno siguran da je način na koji je sporazum, i mislim da sam to sada upravo pokazao, da je ne samo loš, nego skandalozan i nedopustiv u jednoj i ovoj demokratskoj zemlji sa kakvim takvim institucijama, način na koji je ovo sve urađeno. Što se tiče samog sadržaja, iskreno morao bih da sudim kada ga vidim. Ukoliko bi to, kao što rekao, bio unutrašnji let, po pravilima unutrašnjeg leta, ja bih bio sklon da ga pozdravim, pošto da još i domaća kompanija, ili bar polu domaća kompanija, taj let realizuje. Ovako, gotovo sam siguran da neće biti tako, da neće biti po tim pravilima, da će imati elemente ili da sva obeležja međunarodnog leta, ali ne možemo da tvrdimo, plus još Lufthansa, odnosno nemačka kompanija koja će ubirati profit od tog leta. Dakle, ja se onda ne slažem ni sa, verovatno se ne bih složio ni sa sadržajem, ali bih prvo morao da ga vidim. Vi sada pitate, logično naravno, što novinari i što javnost zanima, ali ja sada ovde odgovaram kao poslanik, kao politička ličnost. Dakle, kao analitičar, da izađemo napolje ili da ne stojimo na ovom mestu, ja bih vam vjerojatno prokomentarisao, rekao svoje mišljenje. Mislim da ne bi bilo fair da kao poslanik, i ne samo to, nego kao neko ko sada je ovde zainteresovana strana u ovoj priči, komentarišem na taj način. Ja mogu da kažem da je loša atmosfera i da je loše za čitavu opoziciju ova polemika koja se vodi. Mogu da kažem da nije dobro da se, nije ni pravedno, nije ni istinito, da se i deo opozicije proglašava za jedinu opoziciju i da sve druge kaštiguje, odnosno diskvalifikuje na osnovu jedne taktičke, na kraju ipak taktičke odluke i procene. Dakle, to mogu da kažem i to i kažem. A sada ova prognoza i procena da li će se deo Saveza ili deo stranke, naprijed demokratske i neki deo Saveza za Srbiju... Ja kao političar, odnosno kao poslanik, ne volim kada se cepa ništa, pa ni opozicija. Ja bih volio da smo se mi kao opozicija dogovorili o zajedničkom nastupu, i da je taj nastup, da nije 9 meseci ili ne znam, 8 meseci pre izbora neko zakovao da je bojkot jedno rešenje, da svi koji misle drugačije, čak ne da će izađe, koji misle drugačije, to kako beše, ko drugačije kaže, kleveće i laže i izdajnike. To osuđuje. A da priželjkujem cepanje nekih političkih opcija, pogotovo opozicionih, da je vlast u pitanju, pa još kako tako, mislim da to ne pozdravljam i mislim da neće biti neke koristi. Svakako po meni neku moju političku agendu, a ostavit će opet loš ukus. Pazite, ja ne učestvujem ovim polemikama unutar i oko Saveza za Srbiju. Čak se nisam mnogo mešao ni u ovo, za ili protiv izbora, jednostavno na Twitteru praktično iznosio svoje mišljenje. Ovde gotovo i nisam. Sada ću morati 3 meseca pred izbore i sada više ne mogu da tu temu guram ja po tepih. Ali sam smatrao da je neozbiljno s obzirom na sve probleme koje imamo i u kojima se zemlja nalazi i koje mi treba komentarišemo i teme da pokrećemo, da je ovo jedna pomalo bila nametnuta i veštačka tema koja više zanima političke kibicere i aktere nego zapravo građane. Ali sada, par meseci pre izbora, ona je legitimna i više se od nje ne može bežati. Dakle, kada je reč o mom izjašnjavanju. Dakle, ne podržavam rascepe, ni priželjkujem rascepe, ni kao građanin, ni kao politički akter, ali da je bilo, rekao, više pameti i dobre volje, verovatno bi i moglo biti izbegnuta ova već. Šteta je učinjena, budimo realni. Šteta je već učinjena, loša je poruka, loši šumovi. Čak i bez ovih polemika poslednjih dana, potpuno je jasno da se opoziciono biračko telo, javnost i građani, ja to vidim iz reakcija meni kada priđu ili u šetnji sada u subotu za i povodom 2 godine od ubistva Olivera Ivanovića, koliko su ljudi zapravo zbunjeni. I mislim da je to prava, govorim opoziciono nastrojeni građani, i mislim da je to prava istina o toj stvari. Samo su akteri zainteresovani, ali su sigurni i znaju šta treba i sigurni su u to da su u pravu. Većina građana je zapravo zbunjena i bez mnogo entuzijazma će se prikloniti jednoj ili drugoj stvari. Tako da ne, ja bih voleo da IDS ostane gomili bar u celini ovo što je ostalo od njih. Ne priželjkujem nikakva cepanja, ali da, voleo bih da sam mogao da ih
nisam bio dovoljno ubedljiv da ih argumentima uverim da su prerano proglasili bojkot, bez obzira što ćemo se svi lako složiti da su uslovi takvi kakvi jesu, znači vrlo loši, vrlo nepovoljni za fer izbore, uprkos ovo današnjoj ili već jučerašnjoj im ostavkama nekih članova REM-a, čime se formalno ispunjavaju i taj, i to polje, i ta tačka, i ta stavka iz ovog sporazuma koji je krajem decembra sklopljen uz posredovanje Evropskog parlamenta, pa je bilo reći o 3+2 izbor članova REM-a, 3 smo izabrali, malo na brzinu, ne kažem navrat na nos, tamo do kraja zimskog zasedanja, a sada, odnosno jesenjeg zasedanja, sada vidim da su podneli ostavku još dvoje članova, tako da će ta stavka 3+2 nova člana REM-a biti formalno ispunjena, što opet pokazuje koliko je vlasti stalo da bar formalno i pre svega prema strancima, prema evropskim poslanicima, pošalje poruku o tome da oni se drže dogovora i ispunjavaju uslove. Koliko to u praksi izgleda, to kažem ja, između ostalog, mogu da svedočim, ili svi koji gledaju ove prenose, mogu da vide na osnovu tretmana i mene i par nas opozicionih poslanika u parlamentu, kako to u suštini i u praksi izgleda. Ali formalno oni se drže tog dogovora i vidim da im je jako stalo, govorim o vlasti, da se pre svega predstave kao takvi prema spolja, a ne prema domaćoj javnosti i prema opoziciji pogotovo. Opozicija je za njih fakat remetilački faktor, nešto što tu ili ne treba postoji, treba bude kontrolisano, ali to je druga priča. Mislim da je prosto to stanje može se promeni samo masovnošću i ozbiljnim organizovanim izlaskom na izbore. Ili strašno masovnim demonstracijama kakve smo imali recimo pre godinu dana, a kakve danas realno nemamo. Hvala. Još neko pitanje? To je to.